Dobrodošli u novi video. Ono što želim je već prisutno. Hajde da danas malo prosto govorimo o tome. Ja sam ovu temu pod naslovom da je sve već stvoreno odradila, dakle, u knjizi Put popločen magijom i zaista do detalja to pojasnila. I sada želim ovim videom, mislim da će tako ipak biti naslov, ono što želite je već stvoreno, da onako vam još malo toga onako dam, da osvestite prosto sami da zaista, koliko god možda trenutno ne verujete, da se oslobodite na tom putu i da konačno poverujete. Dakle, da se oslobodite na tom putu i konačno poverujete. Ne zato što meni odgovara da vi u to verujete, jer to nikakve veze nema sa mojim životom, nego zato što to ima veze sa vašim životom i zato što će vam to pomoći da promenite svoj život. Radije da verujete u ostvarenja, da verujete da nešto može, da shvatite o čemu ću danas pričati da je sve već stvoreno, nego da ostanete u onom kalupu, pa ne ide, ne može se, ma kakvi stvoreno, ma gde stvoreno, to nije stvoreno, i tako dalje, i tako dalje, i tako bliže. Dakle, na koji način je to sve već stvoreno ili kao ono što želim je već prisutno? O čemu ti pričaš? Ja ću ovdje navesti neke svoje situacije, pokušat ću da uzmem primjer sebe, da sam takva bila, i primjer kakva sam bila, da vidite kako bi se tu život odvijao. I onda vi uzmite sebe kao jedan primjer, pa kao drugi primjer, pa ćete i sami vidjeti u svom životu. Recimo, pre par godina, ono, ja kažem, ono, pisat ću knjige, sve oko mene zahtjevi sa strane, sve pametovanja. Zato ono, onaj trenutak kada svi znaju bolje od vas, vi nemate pojma, pa vam oni govore još šta treba da radite i tako dalje i tako dalje. Ja onako u tom trenutku, prva ja bi bila, na primjer spustim sebe i kažem, dobro, ja ipak verujem njima, ipak verujem okolini, pa da, ne može se, pa da, idi, ti si završila to, idi dalje za to, to i to. I sve varijacije toga. Spustiti sebe, uniziti sebe, poverovati u mišljenja drugih ljudi o tebi, i time ja bi doslovno potpisala upropastiti svoj život, zar ne? I šta bi se desilo ovdje? Da li bi nešto bilo prisutno za mene? Bilo bi prisutno upravo to. Ta moja onako povučenost, ta moja da se, to moje osjećanje da se ne može. Moj život bi jasno oslikao sve to da se ne može i radila bi nešto što možda tada u tom trenutku ono, prosto nisam osjećala da sam to ja. Osjećala sam da mogu više, da želim da sledim svoju strast, da sve mogu da postignem, da nema nemogućeg kao neke kao to je nemoguće. Ne postoji nešto takvo. Dakle, mogla sam da onako skroz sebe spustim i poverujem u tom svojstvu sebe kad bi takva bila i kažem zaista, ma kakvi da razmišljam o tome da je nešto stvoreno. To ne bi dolazilo u obzir, razumete? Nego bi onako spustila sebe, unizila sebe i poverovala drugima šta oni imaju da kažu o mom životu i o tome šta bi ja trebalo da uradim ili šta ne bi trebalo. I moj život bi oslikao to u šta ja verujem, tačnije o čemu mislim, i to bi mi se dalo. Ja nisam to želela, nisam to uradila, moje namjere su bile totalno drugačije. Bavim se mislima tako da sam još i tada, a tek koliko godina unazad, vežbala kako da usaglasim svoje misli. Vežbala kada sam u situaciji gdje bi svi ono preko mene ili da me ono pogaze, da ja budem čvrsta, da budem jaka i da znam šta sam zacrtala, šta želim i ka čemu idem. Dobro slušajte ove segmente o kojima vam govorim da biste vi polako postajali takvi. Dakle, da sam bila ono što nisam, ja bi onako, kakvi, ne bi ni knjiga nastala, kamoli da se pojavi, na primjer, izdavač. Jer ono, ni knjigu nisi napisala. A zamislite ono, izdavač i onda sve dalje, ili knjižare i tako dalje. Ja sam totalno poverovala nešto drugačije, da ću stvoriti tu knjigu,
da ću doći do izdavača, dakle ovdje pričam za svoj san, vi uzmite primere svog, da će se sve nameštati i da sve vodi ka tome, jer je moje namere, moja dela, prvo polaznica svega toga i namera i dela su misli, usklađene misli, me vode ka stvaranju te knjige, toga što sam uradila, ka dolasku izdavača i dalje sve što se dešava. Dakle, da li sam ja, da li je taj izdavač trenutno bio prisutan kod mene? Ako gledate samo trenutnu životnu situaciju, jer je mnogi gledaju, onako utapaju se u njoj, muče se u njoj i konstantno je žive. I drugim konstantno potvrđuju gde su oni. I meni su to radili, ali ja sam sebe videla ovde gde sam ja zapravo. Moje misli, moje namere su me tamo i odvele. Do stvaranja toga što sam žela, do dolaska do izdavača i sve što se dalje sada događa. Da li je on trenutno bio tu prisutan? To je ono što sam malo pre rekla. Kada gledate trenutnu situaciju, da li je trenutno prisutno to nešto što ćete vi ostvariti neki svoj san? Da li je trenutno prisutan posao koji ćete raditi? Da li je trenutno prisutna ljubav vašeg života? Da li je trenutno prisutan taj neki prihod? Nije. U većini slučajeva nije, jer čemu biste težili u životu? Ka čemu biste išli, rasli, napredovali? Dakle, nije trenutno. Ali to zato što on nije trenutno tu, šta god da je segment, to ne znači da on već negde ne postoji. On postoji na frekvenciji drugačijoj od vaše ovde trenutne. Kako se menja to i dolazi do toga? Tako što vi svojim mislima menjate i svoju samu energiju i podižete se na razinu onoga što je već stvoreno, već postoji. Ja sam to pojasnila i u videima o zamišljanju. Ako vi, to je isto to. Ako vi možete zamisliti nešto, to postoji. Ako možete zamisliti to kao mogućnost, kao realnost, kao nešto što može da vam se desi, to postoji. Čim to možete zamisliti, to postoji. Jer da zapravo to ne postoji, to ne biste ni mogli zamisliti. Razumete? E, to je ono što ovdje želim da shvatite, da svoj um povežete na razinu toga da ti ljudi koje treba da mi dođu, ili ti odnosi, ili ti poslovi, ili šta god je to specifično, tiče se ostvarenja vaših snova, tiče se ostvarenja bilo čega, to već postoji. To što želim je već prisutno. Kako god vam je lakše, šta god vama više prija, da sebe time onako bodrite. Dakle, to već postoji. Pa hajde da svoje misli usaglasim u tom pravcu. Hajde da ne verujem ograničenim mislima ograničenih ljudi oko mene, pa da i sam postanem deo te ograničenosti. Pa ja nemam ograničenja. Ni u ovom fizičkom svetu. Vi kao duša, kao nevidljivo, vi nemate ograničenja. Ali to isto ste vi sa sobom poneli ovdje u ovaj fizički svet. To isto to. Što ste vi, nema ograničenja. Ali normalno, tu su drugi, tu je okolina, tu je neka ludnica oko vas. I nekako oni vole da vas ukalupe, vole da budete isti, vole da ne radite ništa. Vole da ostanete tu gdje jeste, vole da ne promenite ništa. Ali jednostavno i taj neko ne može da vam ponudi nešto svetlije kad i on to svetlo u sebi nema. Razumete? I to je veoma važno znati. Ne veoma važno znati, nego suštinske važnosti za vaš život. Kogoda su ti ljudi, meni se javljaju različite ljudi. Dakle, javljaju mi se i deca, javljaju mi se i onako neki moji godina, o starijima da ne pričam. Dakle, to je nevjerovatno koliko ta tuđa mišljenja i taj uticaj, pogotovo i najrođenijih ljudi, ima uticaj na vas. Polako se toga treba oslobađati. Često čujem u radu, vidim kada mi se javite, kada pročitate knjigu, kada ste oduševljeni, ja se ono nevjerovatno oduševim svim vašim porukama i jako sam vam zahvalna na tome i da vam knjige toliko zaista doprinose. I onda tako vidim i čak i po nekim komentarima i tako negdje, onda se najveći onako, Wayne Dyer bi to rekao, izgovor. To zaista jeste izgovor.
tačnije, to je misao, negde je postalo to i ojačano uverenje, jer uverenje zaista nije ništa drugo do misao. Onako, 1000 puta ste je čuli, 1000 puta sebi ponovili ili ko zna koliko puta, poverovali u to i živite neistinu o svom biću. Ali to na neki način postaje vaša istina. Nisam dovoljno dobar, nisam spreman, nisam sposoban, nisam za ljubav. U prošlosti mi se dešavalo do to bolestan sam, moji su bili bolesni i ja ću i ko zna šta se sve tu vrti. Poverujete u nešto što je neko živo i mislite da vi to morate živeti. Apsolutno ne. Osim ako usmerite pažnju na to, bavite se time, posmatrate to što je trenutno, time mu dajete energiju i normalno da to živite. Šta biste drugo živeli? Dakle, ovdje treba totalno drugačiji redosled da napravite. Jeste to malo onako, reklo bi se, borba. Malo onako, treba sve to očistiti, treba naći put. Ja ne kažem da je lako u početku, ali uvek ljudima postavim pitanje. Naprimjer, nemam ja 2 godine da vežbam da uskladim svoje misli ili da slušam nešto da će me promeniti. Ja kažem, dobro, onda sigurno imaš 22 godine ili 62, koliko ti je već ostalo, da živiš život koji ne želiš da živiš. Zar ne? Razmislite dobro o tome. Zaista dobro o tome razmislite. I da se vratim na ovo, ono što se najčešće provlači je, ne mogu to sebi da priuštim, vezano da ćete ostvariti neki san. Ne mogu da sebi da priuštim šta god sad ulazi u fazu toga. I onda stanete i pogledate, to je izgovor, što kaže Wayne Dyer, to je prosto izgovor. Dakle, nema toga što vi, nema toga što vi ne možete da uradite. Ako hoćete, ako ste spremni, ako ste puni volje, ako ustajete, imate neki cilj, ako nemate cilj, zašto biste vi uopšte ustajali ujutru? Mislim, ustajete, nije vam ni do čega, pa nema veze, idemo dalje, pa se opet probudite, pa okej, nema veze, idemo dalje i ode ceo život. Ako nemate jasan cilj, viziju, čemu idete, ka čemu stremite, šta vas ujutru gura on iz kreveta da ustanete, to je ta strast koju treba da osjećate. To je već nešto. I onda ljudi kažu, pa ne mogu to sebi da priuštim i sve slične varijacije toga nešto ne mogu. To ne mogu sebi da priuštim, samo se promeni, mogu to sebi da priuštim. Ili ide mi sve bolje i bolje. Zašto bi govorio, tu kako uskladiš misli, kako si, budeš svestan, dođe ti misao, nešto želiš da ostaviš neki san, ne mogu ja to da priuštim, recimo. Da kažeš sebi, wow, pa gledaj šta sam sad pomislio, pa on mi sve vreme koči život. Pa 1000 puta sam ovo ponavljio, 1000000 puta ili ko zna koliko. Pa hajde sad 1000000 puta da ponovim da mogu to sebi da priuštim. Da se menja i sama moja, hemijski sastav vam se menja u telu. Da li vi to znate? Kada afirmišete pozitivno i kada afirmišete negativno. Vi to možete primetiti na licima ljudi. Po njihovom hodu. To je neverovatno. A tek da ne pričam unutar vašeg tela šta se sve dešava. Dakle, pozitivnim afirmacijama možete promijeniti čitav hemijski sastav svog tela. O čemu dalje da pričamo? Dakle, 1000000 puta ako treba ponovi, ali onda živi to što želiš. Jer ćete samim tim ponavljanjem nečega što si osvestio, da si ponavljao godinama kao glupost, da ti je to stvaralo život, da sada sve to možeš da promijeniš ako naravno hoćeš. Jer ako ne menjaš ništa, očigledno je da nećeš postići ništa, zar ne? I onda uložiš sebe u to. Kreneš da uskladiš misli, ne u nekom naporu, grču i kao nešto moram, ne. Nego baš upravo iz te strasti, iz te ljubavi prema sebi, iz te voljnosti koju vi imate u sebi, samo treba onako da prokopate. To da očistiš sve to, kao kad čistite kuću, očistite sve. I onda sednete i pijete neki sok ili nešto ili čaj i osjetite onako onu lakoću. E tako isto treba malo očistiti i bude vam teško dok čistite kuću. Sve zavisi koliko je prljavo ili šta već. Poslije toga vam je lakše. Isto tako se to vama radi. Kada se očistite, onda dopuštate ono što treba da dođe. Menja vam se frekvencija. Nudite drugačije misli. Drugačije misli privlače drugačije misli. Frekvencija na koje ste privlači tu frekvenciju na koje ste. Kao što i sada možda u većini vas ova frekvencija na kojoj jeste, da se nešto ne može, da ne postoji, da nije stvoreno ili da nije za vas, isto tako pojavljuje u vašem životu. Samo to treba menjati. A dobili ste takvu moć da promenite sve što, nema toga što ne možete promeniti. Dakle, da promenite sve što želite u životu. I to nije kao neka promena. To je neko, onako ja osjećam neko vraćanje sebi.
To je istina tvog bića. Znači, ti treba samo da očistiš ono što bi se rekla ovo smeće i da se vratiš onome ko si u istinu. Da poveruješ u istinu svog bića, da si vredan, da si moćan, da možeš promeniti svoje misli, da možeš da preuzmeš svu odgovornost za svoj život, da ti niko nije kriv, da ti niko neće pomoći i da kad ti je najteže i kad se sve lomi oko tebe, ti svojom snagom ćeš sve to prebroditi ili nećeš prebroditi. Ali u jednom i drugom slučaju je tvoj izbor. Hoćeš verovati u to da to što sada želiš postoji kao mogućnost ili ćeš verovati u to da to što sada želiš ne postoji, da to nikad za tebe neće postojati. I u jednom i u drugom slučaju bićeš apsolutno podržan. Bićeš apsolutno podržan. Pitanje je u šta ćeš usmeriti bukvalno sebe pa sve ono što se tiče tebe. Jer to na što se usmeriš, to će rasti, sasvim je normalno. I to će ti se prikazivati u iskustvu. Dakle, manifestuješ ono što jesi. Šta želiš da budeš? Kojoj istini želiš da se vratiš? Neistini o svom biću ili istini o svom biću? Pa ti onda tu izaberi i polako kreni da veruješ. To što želim je već prisutno. Već stvoreno u polju bezgraničnih mogućnosti. Tako sam ja bodrila sebe. I od uvijek sam verovala u to. I onda sad dođem u knjižaru, recimo, evo primjer moj. Još veća knjižara i druga knjiga ono tu stoji, ono put popločan magijom, ulazim ono put popločan magijom, ono gleda u mene. Ja sam se oduševila. To je nevjerojatan osjećaj, to je nevjerojatna emocija. Ja sam samo jednom zamišljala, jednom sam samo verovala da je to već stvoreno. Da moja knjiga stoji i moja druga knjiga pored Wayne Dyera, pored Luize, pored svih ljudi tih koje sam ja mnogo voljela. I ona danas tu stoji. Na tim policama ljudi dođu, uzimaju knjigu koje sve ostale knjige tu na tim policama. I ono, vidiš san pred svojim očima, ali ja sam verovala da to već postoji. Pazite, i kad to navodno, po znacima navoda, nije postojalo. Za većinu ljudi oko vas to će delovati, ma ti si lud, o čemu ti pričaš. Samo ih propustite. Samo ih propustite. Biće vam teško, lomit ćete se ako su vam to bliži ljudi i tako dalje. Ali ja kažem, samo ih propustiš. Baviš se sobom, baviš se svojim životom, ne tuđim, ne šta oni misle, govore, ne znam ni ja šta. Dakle, oni misle, govore, nemoj da dozvoliš da to utiče na tebe jer će ti to život upropastiti. Oni govore o sebi i svojih percepcija, svojih neostvarenih snova. Pa kako će vam neko ko nije svoje snove ostvario vama reći kako da ih vi ostvarite? Razumete? Kogod je ta osoba najdraža, možete i dalje voliti tu osobu, ali nemojte dozvoliti da vam ona upropasti život. To je totalno druga kategorija. Eto, to je ono što sam želela da ovdje znate. Dakle, poverujte, promenite. Dakle, najveće gluposti koje pričate možete toliko lako promeniti kao što sam navela onaj primjer. Ponavljanjem, verovanjem, usklađenim mislima, menjat će se i ono što ćete ovdje dalje vidjeti. Ali ako ne menjate i ne radite ništa, o čemu mi onda da pričamo? Dakle, nadam se da vam je doprineo ovaj video. Uživajte na ovom kanalu. To što želite je već prisutno, već stvoreno u polju neograničenih mogućnosti. Nema granica. Kada poverujete da nema granica, koliko god vam trenutno sada bilo teško, a prošla sam sve i svašta, poslušajte po starim videima. I onda kažeš, pa čoveče, pa čekaj, pa i njoj je bilo ovo, pa i ovo, i ne znam šta ćete sve navesti. Pa daj čoveče da poslušam ovo. Tako sam ja razmišljala. I ako vi tako budete razmišljali, takav um budete stvarali, ono što je misija ovog kanala jeste da stvorite čudesan um, a onda vidjet ćete kakav život koji je već postoji, već je prisutan, kako ćete se do njega podići. Vidimo vas u narednom videu.